u prirodi se nalazim i naišao sam na biljku koja se često koristi, odnosno u zadnje vreme sve češće i češće, iz roda čička, sikavica. Koristi se i cela biljka za pravljenje čaja, a koristi se i seme za upalne procese u organizmu. Može da se nađe pored puta, u nekim na visokim predelima, odnosno planinama. Cvet izgleda ovako. Posle toga dolazi do formiranja semena, koje izgleda kao i slično semenu pšenice i od njega se kuva čaj. Čaj se kuva tako što se stave dve, tri kašišice, sikavice i posle toga kada provri, ostavi da se ohladi, procedi se i litar tog čaja treba piti u toku jednog dana. Sa druge strane, može da se osuši biljka i da se jednostavno usitni, da se čuva u tegli i supenu kašiku rastvoriti u litar vrele vode i piti po potrebi, odnosno koliko dana je potrebno. Svi upalni procesi u organizmu će nestati i jednostavno, eto, jedan primer biljke koja je nekada bila korovska, a danas se sve češće koristi u lečenju bolesti digestivnog trakta. Toliko od mene. Pozdrav sa kanala Svet biologije i zapratite kanal. Pozdrav!